Od prepodneva na Niški vojni aerodrom slivale su se kolone najviše mladih, pa se na prolazak kroz vojne kapije strpljivo čekalo u redu. To i pokazuje da interesovanje Nišlija za vojsku Srbije ne jenjava. Kako vam se sviđa ovde? Pa, obzirom da smo prvi put i obzirom da su ovo ženska deca, ali ja sam pokazao najveće interesovanje. Šta ti se najviše sviđa ovde? Helikopteri. Je li veliki? Da. Je li imaš kući ti igračku helikopter? Da. Pa dobro, impresivno. Da li ste bili nekada i videli helikopter? Ne, prvi put. Najviše mi sviđa od unutra, tu ovo, kod pilota da se vozi, to je najbolje. Pripadnici 98. vazduhoplovne brigade prikazali su svoje naoružanje avione i helikoptere, dok su svoje borbene tehnike predstavili i 63. padobranski bataljon i 230. samohodna raketna divizija. Svi smo svesni u kakvoj se država situacija nalazi. Ekonomska situacija ne dozvoljava neku, da kažem, nabavku, odnosno modernizaciju vazduhoplova. Međutim, svi ovi vazduhoplovi i piloti koji se obučavaju na njima jednostavno mogu uspešno sa svom tom tehnikom, bez obzira koliko je stara, da sve misije ispune. Kakav je ovo borbeni helikopter? Ovo je laki borbeni helikopter Gazela. Borbena verzija se zove Gama. Nosi 4 rakete protivoklopne Maljutka i 2 protivvazdušne rakete Strela 2M. Da li se i danas koristi? Da, da, koristi se i danas se koristi isto u borbenoj varijanti. Ovaj trenutno ovde je laki transportni helikopter za prevoz putnika, prevoz lakših ranjenika i prevoz određenih rezervnih delova, odnosno tereta. Ovde možemo da vidimo padobransku opremu. O kakvoj opremi je reč? Padobrani su tipa krilo, krenut ćemo sa desno na levo, ovo je Kluz 1AM, MC4 koji je novijeg datuma i skoro smo ga dobili, klasik i stilet. Sama ova organizacija otvorenog dana na aerodromu Niš je ujedno upoznavanje i ove dečice koje su ovde sa životom i radom pripadnika i aerodroma, i pilota, i tehničkog sastava, i svih ostalih koji baziraju na aerodromu Niš. Ljubitelji vazduhoplovstva mogli su da obiđu i spomen sobu srpske avijatike i padobranskog bataljona. Gvozdena zavesa Vojske Srbije danas je bila spuštena svega nekoliko sati. Nišlije su mogle da vide opremu avijatičara poslednji put 2009. godine, a sledeći put kada će to biti ostaje da se vidi. Za NTV, Ana Veljković.